gledat ćete ispovest o teškoj sudbini. On je bio mnogo debel. Imao je 160 kg. Mi smo mislili da je to tako dobro. Međutim, kad je krenuo u školu... Jovica je bio žrtva vršnjačkog nasilja. Mnogo mi je padalo to teško, to prozivanje njegovu u školi. Otišao sam na preglede da su mi rekli ti ako budeš ovako Jovica nastavio, Plestarski će da stane u toku spavanja. Operisao je se, smršao 70 kg, a sad ima problem sa kožom. Da taj viša koža na njega utiče jako teško. U opštoj bolnici Atlas, renomirani specijalisti suočit će se sa teškim i zahtevnim slučajem. On ima udruženu patologiju proširenih donjih vena na nogama, što nam otežava stvari u smislu toga da su eventualno povećane šanse za trombozu. Neverovatno saznanje izazvaće jake emocije. Mene deli možda nekih par minuta do operacionalne sale. Svi su svesni težine zahvata. U operacionoj sali vrhunski tim stručnjaka izvodi jednu od najsloženijih hirurških intervencija. Velika ljubav koja vlada u porodici šalje snažnu poruku. Šta da ti kažem, brzo da se oporaviš i da dođeš kući, sin. Ljubi te majka. Bol, neizvesnost i razočaranje prate i naše potencijalne kandidatkinje na putu do cilja. Da li će naše potencijalne učesnice, Gabriela i Marina, uspeti da pređu sve prepreke? Da li će Jovica uspeti da ostvari svoj trenutak iz sna? Godine patnje zbog fizičkog izgleda donele su tugu i bolna iskustva, depresiju i usamljenost. Vreme je da vratite samopouzdanje i osmeh, veru u život i sreću. Ostvarite svoj trenutak iz sna. Ja se zovem Marković Jovica, imam 26 godina i dolazim iz Pećinaca. Jovica je odrastao okružen pažnjom i nežnošću. Roditelji su želeli da mu obezbede sve što oni nisu imali. Takva želja neretko rađa ideju da se zdravlje deteta upravo meri kilogramima. Nesvesno upadaju u zamku. Te se dešava upravo suprotno. On vremenom počinje zbog načina ishrane da ima problem prekomerne telesne težine. Jednog smo ga imali, dobili smo ga i onda smo sve u njega ulagali i napravili smo njega dete da bude tako kako jeste, da bude bucko. Mi smo mislili da je to tako dobro. Međutim, kad je krenuo u školu, deca su ga zadirkivali. Mnogo mi je padalo to teško, to prozivanje njegovo u školi. Što je debeo? Sam sam bio bez igde ikog, bez ikakve zaštite. Bio sam prozivan na osnovu mog izgleda. Jovica je bio žrtva vršnjačkog nasilja. Trpeo je podsmevanje i ruganje, a takvo verbalno zlostavljanje može ostaviti velike posledice, jer su deca u tom uzrastu posebno ranjiva. U tom periodu život mu donosi još jedan udarac. Osoba za koju je najviše vezan gubi svoje zdravlje. Kada se mama razbolela, tada nastaje pakao. Sve mi je ispadalo iz ruke, prestala sam da radim i krenula sam Mitrovica, Zemun. Joca je bio uz mene uvek. Užasno je teško kada vidite svog roditelja da je nesposobna da uzme čašu, da popije kafu ili vodu, nebitno, ispada iz ruke. Onda sam išla na privatne masaže, a pošto su i te privatne masaže mnogo koštale, onda je on ušao i zamolio tu devojku što je mene masirala, jer mogu kaže da ja pogledam, da ja naučim to, da ja mogu dalje moju mamu da masiram. Ja sam toliko želeo da naučim i da njoj pomognem, da njoj ruka, da njena ruka ozdravi, tako da se izrazim, i da joj pomognem sa tom masažom. Izlečilo mi je moje dete ruku masažom. A još dodatno, mislim, i lekari, ali trebala mi je masaža. Kada je Jovica u pitanju, uvek je postojala jaka volja da pomogne svojoj porodici. Istrajnost i odlučnost vodile su ga do cilja. Nažalost, to nekad nije bilo dovoljno. U svemu je uspevao, ali ga je problem prekomerne težine i dalje pratio.
On je bio mnogo debeo. Imao je 160 kilograma. 163 kilograma, tačnije. Bio je mnogo debeo i bilo mu je jako teško. Isto tako su ga zezali. Tada imao je problem. Bolila su ga noge, bolila su ga leđa. Nije mogao da trenira, želeo je da trenira, nije mogao da trenira. On jeste kretao se, ali to je sve bilo i otežano. I fizički izgled, znači, bio je jako debel. I posle toga sam se bazirao na svoju kilažu i pokušavao na raznorazne načine da smršam, da bi sebi olakšao život sutra, preksutra. Želim da ostvarim se kao roditelj. Napokon saznao je za tu operaciju želuca. Išao je do kraja i borio se. Otišao sam na preglede, odradio sam sve što su tražili od mene. Da su mi rekli, ti ako budeš ovako Jovica nastavio, dve godine ako ovako budeš nastavio, tvoje srce će da stane u toku spavanja i ti ćeš umreti. Kada je trebalo da dođe red na njega da se operiše, nije moglo. Posle tri godine su ga zvali da ga operišu. Operisao je se, smršao 70 kilograma. E sad ima problem sa kožom. Ranije, to jest pre tri godine, ranije mi je smetala ta kilaža. I toliko sam mučio muku sa tim stvarima da nisam znao šta ću. Ukazala se prilika, ja sam ispunio svoju želju, ne znajući šta će me zadesiti sad. Jako, da taj viša koža na njega utiče jako teško. Jako loše. On meni koliko puta kaže, ja ne smem da se pogledam u ogledalo, koliko je to meni ružno i koliko srećan je što je smršao toliko i što je skinuo te kile, ali sad ne može da se pogleda zato što ima mnogo viška kože. Problem viška kože ostaje. On nije samo estetske prirode, jer se nezadovoljstvo sobom odražava na emocionalno i psihičko stanje. Jovica kao mlada osoba ne želi da odustane od svoje budućnosti i od rada na sebi, ali dalje ne može sam. Ipak, on ne gubi nadu. Našim dragim gledalcima ja bih da preporučim jedno samo. Nemojte da gubite nadu, glavu gore, budite jaki i istrajte u tome. Zdravlje vam treba da vam bude na prvom mestu. U to vreme dok sam imao 163 kilograma, mislio sam da sam disao kako treba, ali ja sam se tad u to vreme gušio. Kada uporedim moje disanje sa 163 kilograma i sad, sa 95, ljudi moji, ja uživam i meni je ovako lepo. Borite se, znači, da li je to bilo u pitanju 10 kilograma, 15 ili 5, budite jaki i izdržite, budite istrajni do kraja. Jovici je porodica najveća podrška. Oni najbolje znaju kroz šta je sve prolazio i koliko bi mu ova transformacija promenila život. Na samom finalu, kad se otvori zavesa, kad budem ugledao Jocu, znači srce, ne znam, mislim da će mi skočiti iz grudi. Kad se bude otvorila zavesa, jedva čekam da vidim samo njegov osmeh, tu njegovu sreću. Samo njegovu sreću, meni je bitna njegova sreća. Jer je mnogo propatio u životu. Kada se otvori zavesa, očekujem moga sina nasmejanog, sreću, da vidim da je nov čovek, da je ispunjen, da je ostvario svoj san. Za mene trenutak sna je da ostane viša kože i želim da me svi ljudi gledaju sasvim najnormalno, da kažu zdravo Jovice, tako da želim da ostvarim sebi svoj san i da mi emisija Trenutak i sna izađe u susret i da zaista živim životom onako kao i svi normalni ljudi. Ja sam čula da je u Pećincima neviđeni vašar. Rešila sam prvo da vidim šta ima, pa da idem da iznenadim Jovicu Markovića, još jedan muškarac, 26 godina. Moramo da mu pomognemo. Tu smo, zato moram još nešto da mu kupim. Moram da nađem nešto da mu kupim.
Ne znam šta ima za njega. Jao, sad kiši da ovo za mene. Tijana je kao i uvek na tajnom zadatku. Kako bi iznenadila nekog ko zaista od srca zaslužuje svaku šansu za novi početak. Mislim, meni treba neko, ali ima nešto plavo za dečaka, evo ga plavo. Uskoro ćemo saznati kako će Jovica reagovati kada ugleda ekipu koja vraća veru u život. Da, ova je nešto na plavo. E pa dobro, mislila sam nešto zdravo, ali i ovo je mnogo slatko. Jovice, dobio si trenutak i sna i svoje srce. A ja sam dobila svoju zvezdu. Super. Dobro, možemo kod Jovice. Jovice, ti li si? Ja sam, dobar dan. Zdravo. Poštovanje. Zdravo, sam. Kako si? Sad sam malo zbunjena, ali dobro sam. Izvolite. Slušaj. Slušam. Ja sam čula da ti imaš neke neostvarene snove. Da. Jesi spreman da ih ostvariš? Jesam. Sigurno. Slušaj, donela sam ti jedno licitarsko srce. Da ti krene tvoj trenutak i sna i na kraju da imaš ogledalci i da budeš zadovoljan kad se pogledaš u njemu. Hvala vam puno. Može? Da, da. Hvala vam puno. Čestitam ti. Hvala vam puno. Hvala vam puno. Ovo je veliki dan i za Jovicu i za njegovu porodicu. Sve se odvija tako brzo. On ima 5 minuta da se spakuje i krene stićom za Beograd, gde će se naš tim ljudi pobrinuti za ugodan boravak za vreme njegovog odsustva. Punjač ti neće trebati, odmah da ti kažem. Telefon mi daj sad. Stvarno? Stvarno. 2 nedelje nećeš imati dodira sa telefonom. Dobro. Tako da može da ostane i kod kuće njegov telefon. O, mama i kofer spremila. Evo, snimite koliki je majka kofer. Koliki je majka kofer spremila da joj sin ima da mu se nađe? Naravno, da sve ima. Tako je. Evo, sad možete da se pozdravite, 2 nedelje ga nećete vidjeti. Ako Bog da sve bude kako treba, tako da recite mu sve što želite. I dajte mu malo hrabrosti i podrške, to mu je sad neophodno. Jovica je dobio svoju priliku koju je željno čekao. Ali potrebno je da pređe još mnogo stepenika kako bi uhvatio svoj trenutak iz sna. Podrška najmilijih mnogo znači. Njihova pozitivna energija daje mu vetar u leđa. Ovi trenuci se pamte jer za vreme odsustva pravilo serijala je da ne postoji ni jedan vid komunikacije sa bližnjima. Neizvesnost je velika, jer ne znaju kada će ga videti sledeći put. Ili će ponosno stajati na finalu kada se otvori zavesa, ili možda sve ostane nedostižno, ukoliko doktori odluče da nije kandidat, pa se Jovica vrati kući neostvarenog sna. Šta si se uplašio, Jovicu? Vidi kako su divni naš doktor i naša divna doktorka. Sad ćemo da im objasnimo sve. Evo ga Jovica Marković, 26 godina. Najveći problem je što je operisao želudac i posle toga je smršao koliko kilograma? 68 kilograma. 68 i ostao je ogroman višak kože. Eto, to je njegov osnovni problem. I kaži mi, ta operacija je izvedena u Beogradu, u Srbiji? Da. I urađena je redukcija želuca, jel? Da, urađena je, sad ne znam tačno da se izrazim, sliv operacija. Sliv operacija, da. To je jedna operacija koja se radi, znači iz oblasti barijatrijske hirurgije. Vrlo je uspešna i vrlo je česta, recimo, u zapadnim zemljama se radi mnogo, na Bliskom istoku, ja sam radio u Kuvajtu svoje vremeno, tamo se radi ta operacija, bukvalno se radilo u toj bolnici svaki dan nekoliko ljudi. Pa dobro, doktore, zato smo mi tu. Zato što verujemo apsolutno vama, opšte bolnici i Atlas, nema ništa da brineš. Video si u kakvim si rukama, sigurnim, apsolutno. Sigurnim, da. Dobro, prvo idemo prvi pregled, vađenje krvi, pa ćemo sve ostalo da vidimo da li ćeš u stvari uopšte biti pacijent. Vidjet ćemo. Ali to okej. Okej. Može prvi pregled, doktore. Dogovoreno. Idemo. U opštoj bolnici Atlas teče prvi pregled, nakon čega će biti odlučeno da li je Jovica kandidat za transformaciju. Dobro. Znači, pretpostavljam da je ovo nešto što smeta najviše, jel? Da. To je baš jedan dobar višak kože. Jeste, samo da imamo da počnemo što.
to sve. Samo malo jajce da vam spustimo. Mi praktično ovde, znači tebi moramo da uradimo kompletno uklanjanje koje će da krene odavde, znaš. Šta to podrazumeva? To podrazumeva da ćemo mi da priđemo tvom prednjem trbušnom zidu, da pristupimo, jel? Da ceo ovaj višak kože mobilišemo, podignemo i da ga skinemo. Znači, on će, ovaj sad deo koji pada, on će nestati. Grudi, znači, ćemo da skinut ćemo višak, uradit ćemo jedan periareolarni rez, ići ćemo oko areole, skinut ćemo deo, a onda ćemo da ocenimo da li ćemo morati još jedan rez dodatno da uradimo, da bi isekli te donje polovine. Prvo ćemo završiti stomak, a onda ćemo da korigujemo i grudi. Znači, to ćemo. Danas ćemo da uradimo sve analize koje su potrebne, znači, za preoperativnu procenu, a sutra ćemo zajedno, znači, da izvršimo analizu sa svim ovim što ćemo da uradimo, zajedno sa anestezijologom i ukoliko dobiješ zeleno svetlo, sutra ćemo te operisati. Ja se nadam da će biti sve kako treba. Pripremi se. Spreman sam. Tako. Dogovoren. Jovica nam je kompleksan pacijent, izgubio je mnogo kilograma nakon ove operacije bariatrijske koje je imao, 63 kilograma, izuzetno veliki gubitak kilograma i ogroman višak kože koji ima. On ima udruženu patologiju proširenih donjih vena na nogama, što nam malo otežava stvari u smislu toga da su eventualno povećane šanse za trombozu, koja se inače javlja kod ovih operacija, tako da je izuzetno mnogo posla ima oko njega. Dok se čekaju rezultati, Jovica odlazi u Dermavil, ordinaciju za estetiku i estetsku stomatologiju, gde će prvi stomatološki pregled obaviti specijalista protetike Nataša Timotijević, a prve konsultacije za estetske tretmane doktorka Tamara Todorović. Današnji kandidat, Marković Jovica, urađen je prvi klinički pregled gde mogu da konstatujem da njegovo stanje usne duplje je zadovoljavajuće i uz minimalne korekcije moguće ostvariti njegovu želju, odnosno da dobije savršeno blistav oskme, gde ćemo se u stomatološkoj ordinaciji Dermavil, moj tim i ja, potruditi da mu izađemo u susret. I ukoliko, naravno, on bude ovaj kandidat trenutka i sna. Joca je mlad dečko, ima 26 godina. Objektivno izgleda je dosta starije. Izgubio je veliki broj kilograma u kratkom vremenskom periodu i samim tim tonus kože mu je dosta pao. I takođe, jako su mu izražene mimične bore na čelu i bore oko očiju. Mi iz ordinacije Dermavil naravno imamo rešenje za Jocu, a to je plazma lifting i botoks regije čela i bore oko očiju, ukoliko naravno bude deo serijala i ukoliko bude u mogućnosti da mu se radi. Joci, preživeo si današnji dan? Jesam, preživeo sam i vidjet ćemo šta će biti dalje. Da, sutra je veliki dan. Da. I za tebe i za sve nas. Tako ja je. Ja ti tražim fige. Hvala ti. I znam da imaš velikih problema, pogotovo zbog vena. Da, da. Da. Nadam se da će biti to sve okej i da će se rezultati pokazati onako najbolje kako treba. I da vidimo šta će biti. Ja se nadam pozitivnim rezultatima. Ja pa, se nadam. Jel' tako? Da, ajde da odmoriš pa ćemo da vidimo. Važi. Osvanuo je novi dan. Danas će Jovica čuti da li njegovo zdravstveno stanje dozvoljava intervencije. Prolazim kroz ovaj ceo proces, mislim, mogu tako da kažem, sam. Tu ste svi vi, ali prolazim sam, bez da ih čujem, da ih vidim, da im kako su, ali opet ja kažem, poštujem i propise i sve to stoji, sve to okej. Ali pored svega toga i molio sam Gospoda Boga da se zaista ostvari moj trenutak i sna. Ako to uopšte postoji. Ali ako ne, opet ja kažem glavu gore, idemo, pa sad šta je tu? Neću padati, neću sad upadati u neku depresiju ili bilo šta, nešto loše. Tako da idemo dalje, pa sad kakav god ishod bio. Ali ja da čekam doktora da vidim na vratima, da mi saopšti ono što bi meni zaista prijalo. Tako da, eto. Dođete zagrljati.
Ja ti tražim fiki. Biti ili ne biti. Malo si naša biti, svakako. Dobro jutro. Dobro jutro, doktore. Analize su nam gotove. Došli pa kako. Idemo, tička. Srećno. Hvala. Lijepo. Idemo. Drži se. Uzbuđenje je veliko, jer će u bolnici Atlas biti saopšteno da li je za Jovicu moguće da ostvari snove. Doktore, mi smo spremni, slušamo vas. Evo ovako, znači, došli smo, Joco, u punom sastavu, pogledali smo sve ove analize koje smo uradili, sagledali smo te dobro juče i sledeći su nam rezultati. Na osnovu uvida u medicinsku dokumentaciju, što se tiče internističkog zaključka, mogu da ti saopštim, znači da ti je srčana funkcija uredna, da je normalna morfologija i izgled srčanog mišića, da je uredna akcija. Što se tiče tvog problema koji nam je ukazan juče, a to su problemi sa proširenjem vena na nogama, kolor Doplera krvnih sudova nogu, znači nemamo dokaza da postoji neka tromboza. Tako da to nam je bilo jedna od važnijih stvari. Laboratorijski izveštaji su ti uredni, tako da na osnovu svih ovih nalaza, ako se slažete, drage moje kolege, mislim da možemo da zaključimo da pacijent može da pristupi i da možemo da ga operišemo. Eto. Mi sad idemo da se pripremimo, ti se psihički malo spremi i idemo da se isplaniramo, crtamo i da radimo. Ej, da te vidim. Pa čestitam ti. Joto, pogledaj me, molim te, 3 sekunde koncentracije. Obećao si mi nešto juče. Da te vidim, o duša, draga. Hvala vam svima od srca, stvarno, znači puno vam hvala. Najvažnije je da si ti meni zdrav i sad imamo da se spremimo za operaciju. Molim te, ono što si obećao da ispuniš. Ajde, brzo. Tako. Ajde, možeš ti to. Joco, verujem u tebe. Ne znam tekst. Ajde, obećao si da ćeš da otpevaš nešto. Ajde. Ne znam kako ide tekst života. Bilo koju! Ne znam kako znam. Lepo pevaš sad ovako iz ove emocije kad si ovoliko srećan i zadovoljan. A sad, stvarno, ne mogu izvini, molim, znači sad ne znam ni gde se nalazim, zaista. Pa verujem. Znači, toliko sam uzbuđen, znači ne mogu da verujem. Ne znam, tička, koju pesmu da ti je otpevao sad ovog trenutka zaboravim. Još si zaboravim. Pevao Luis. Koja pesma? Podsjeti me. Evo si slike u oku. U mome oku slike su jasne, srećna će živeti. Koka je sad tu uloga moja, neću te pitati. Hej, dovoljno je to da mi kažeš ti. Dagi, bez tebe ne mogu živeti. Idemo da spremamo kreti. Idemo. Jovica ne pamti kada je ovako bio srećan. Nakon vesti, osjećanja su pomešana. Postoje jake emocije zbog predstojećih promena, ali i zbog sećanja na bolnu prošlost, zbog koje se odlučio na ovakav korak. Jovica Marković, naš pacijent koga ćemo da radimo uskoro, evo vidite slike, ima izgubio veliki broj kilograma, 70 kilograma, velike više kože na stomaku i na grudima. Da, desetička. Spreman. Si bolje, Jocika? Jesam. Sad jesam, kada sam čuo da su pozitivni rezultati, da će se ispuniti zaista moj trenutak i sna, sad sam onako lepo se osjećam, mada duša malo uzbuđeno kako da, i šta, ali super. Uglavnom, znači, radit ćemo stomak, skinut ćemo ceo ovaj višak kože, krenut ćemo od bokova, da uradimo sve to kompletno, da zategnemo, vidjet ćemo kakvi su mu mišići i onda moramo da radimo posle toga i grudi. Ja ti želim
da se probudiš kao novi oca, da zaboraviš onog jocu od 120 kilograma ili koliko već. 163 kilograma. I da se probudiš potpuno nov, srećan i zadovoljan. Što se tiče anesteziološkog zaključka, on je okej, sve je li tako, tu nema ništa? Sve je u savršenom redu. Igore Jovica je mlad, zdravi, prav čovek, 27 godina starosti, koji je pre 3 godine rešio svoj problem gojaznosti, ali je naravno drugi se pojavio. I ja se nadam da ćemo mi danas pomoći da on to prevaziđe sve u potpunosti. Slušaj, idem sad kod tvojih. Dobro. Znam koliko si ih željan Mnogo. I ja ću sad da im nosim poruku koju ćeš ti sada da im uputiš. Kaži im sve što želiš i molim te, kaži da si dobro, da ne brinu. Nemanja, ti će da nam pomogneš, sve okej? Okay? Naravno. Da li imaš ti nešto da odaš kao mlađi son? Ne, apsolutno se slažem sa vama i mislim da možemo fantastičan rezultat da napravimo. Ako, ajde, probat ćemo. Idemo da radimo. Ajde, ljubim te. Ljubim te. Pozdravim moja se kući i ljubi puno, a ja ću sad njima lepo da kažem onako... Sadim to sve ti kaže i ja ću to da im ponesem. Vaš. Ajde, vidimo se, drži se. Vidimo se, čao, čao. Dragi moji Markovići i Jovanovići, mene deli možda nekih par minuta do operacionalne sale, do ostvarenja moga sna. Dok su pripreme za operaciju u toku, Tijana će posetiti Jovičine najmilije. Porodica je u velikom iščekivanju, pa će im u ovom trenutku podrška mnogo značiti. Mama, kako ste mi? Pa u iščekivanju sam. Jedva sam čekala da mi dođete, da čujem šta je bilo, kako je. Pa, nadam se, bit će bolje. Onako, nisam baš u iščekivanju, šta da vam kažem. Da, znam. I oca mi je dao instrukcije. Do vama vodim najviše računa, da pazim kako šta pričam, da sve blago, mirno, tiho, da se vi previše ne potresate. Da, ja znam koliko ste vezani, vas dvoje, sve znam. Jeste, da. On je dobro dete, brižan. Ljubi ga majke, jedva čekam da vidi me. Verujem. Mi smo njega jutros ostavili u bolnici, on je sada trenutno na operacionom stolu. Problem koji je mučio Jovicu već danas može postati prošlost. On je zbog fizičkog izgleda odavno izgubio samopouzdanje, a ono je preko potrebno, jer samo tako se hrabro prkosi životnim izazovima. Ono što morate da znate da onog trenutka kada se završi operacija, neko iz bolnice Atlas će nas zvati i reći nam kakva je situacija. Ja sam došla sad ovde zajedno da sačekamo ishod operacije i da mi sve kažu, ali moram da kažem da je veoma komplikovana operacija i prosto da traje. Da. Zahteva vreme i to je to. Ali evo kako ćemo da prekratimo vreme. Ja znam koliko vam one dostaje. Ja sam ga snimila jutros i moram da vam pokažem. Mama, držite se, molim vas. Jel možete? Ajde da vidite sina vašeg. Ajde. Ajde. Dragi moji Markovići i Jovanovići, mene deli možda nekih par minuta do operacionalne sale, do ostvarenja moga sna. Doktori su odobrili da ću da se operišem i da će biti sve onako kako sam zamislio. Želim samo da vam poručim ovom porukom da se ne sekirate za mene. Ja sam u dobrim rukama, sa dobrim ljudima, svi su oko mene super. Vi se držite. Budite dobri. Majka, čuvaj se. Budi zdrava. Zdrava se. Nemoj se sekirati za mene. I znaš koliko smo ti ja vezan jedno za drugo, ćale i ti isto. Čuvaj se. Poštujte se. Nemojte se svađati. Bubice, ja znam, ti sad gledaš ovo i ti sad isto u jednu sestru plačeš, ali ovo su samo suze radosnice i puno mi nedostajete. Kako god sa to zvučalo, mi se uvek i svađamo i prepiremo, ali nedostaje mi vaša i svađa i sve sa vama. Tako da vas puno ljubim, puno vas pozdravljam. Samo se držite i eto mene za koji dan u novom izdanju i vidjet ćete kako će biti to sve lepo i posle svega toga će biti sve drugačije. Ja vas ljubim i pozdravljam.
puno i vidimo se uskoro. Ljubite, majka. Eto, nasmejan je. Kako vam izgleda? Ma super, on to, ja znam, on to nešto prikriva. Prirodno. Ma, meni, ono, okej, okay, on je opušten, ali ne može, on, znam, ja mogu oca. Ima tu svega i, i straha i teško mu je za nama. Pa ja kad je progovorio majka, drhti mu glas. Ali neka, sve hvala milom Bogu, samo da to uspe, da to bude kako treba da izdrži. U dobrim je rukama da se ostvare taj njegov san koji on zamislio. I ljubi ga majka, da bude sve kako valja. Biće on ispunjen pravi momak kako je zamislio da izgleda. Tako će izgledati. Borac je. Borac je jako velik. Doktori bolnice Atlas intervenciju privode kraju. Vrhunski stručnjaci pred sobom su imali nimalo naivan zadatak. Uskoro ćemo saznati da li je prvi korak ka ostvarenju sna uspešno pređen. Markovići sada nestrpljivo čekaju zvuk telefona i vesti o ishodu operacije. Halo, zovem iz opšte bolnice Atlas, Valentina je... Recite. Samo da ti javim da je operacija Jovice Marković završena, trajala je par sati. Jovica je u redu, probudio se iz anestezije. Sve vas puno pozdravlja i jedva čeka da vas vidi. Hvala vam puno. Sve okej. <okay. laughs> Probudio se iz anestezije i kaže da operacija je trajala jako dugo, ali on se probudio iz anestezije i sve u redu. Treba će malo duži oporavak, ali operacija se konačno završila. Možemo svi zajedno da odahnemo. Mama. Držite se, ajde, sad će vam valjda biti lakše. Eto, za našu Jociku izdržao je sve. Sad još da se oporavi. Da. I nadamo se da će sve biti okej. Okay. Puno vas ljubim. Pozdravljam. Nadam se da vam je sad lakše. Je li vam lakše? Jest. Ajde, bolje. Mama, držite se, molim vas. Nemojte posle mene i oca. Pitaće me odmah kako ste vi. Ja znam. Dobro. To je prvo pitanje. Ja znam, da. Eto. Biću dobro. Dobro. Poručite mu nešto lepo. Hoćem. Eto. Hrabri sine. Čekajte, evo. Samo da izađem i onda možete u kamericu. Puno vam hvala, divni ste. Eto, čujemo se, javite mi za sve. Važno. Nekoliko dana posle oporavka od operacije, Jovica odlazi u opštu bolnicu Atlas. Došlo je vreme da doktori uklone zavoje i otkriju rezultate operacije. Uskoro ćemo saznati kako on izgleda i da li je problem viška kože prošlost. Ajmo, Jovica, da... Ovako, malo ovako, kao gledalo, lepo. Zatvori oči sad. Tako, dođi do gledalo, lepo se ispravi se skroz. Otvori oči. Pogledaj sada malo sebe novog. Eto, znači to su sad rani rezultati. To će, znači, imao nije prava slika još uvijek, znaš. Ali vidiš, nema više onih viškova, nema onoga što nam je padalo, ono što je išlo preko, tako da smo to drastično umanjili. Ostalo je, znači, još posle da skinemo konce i polako da se vidimo na kontrolama, da vidimo kako je to definitivno. Ono je sad najranije stanje, prvo koje nam se pokazuje posle baš tako velike kompleksne operacije koje je urađena. Doktor, ja se vam zahvaljujem od srca, ovo je Eto. Ovo je stvarno svakako. Veliki je posao urađen. Sad čekamo dalje, znači da se sklone otoci i da dođe do definitivnog rezultata. Da. Svaka ti čast na svemu što si braš. Hvala vam, doktor, još jedno veliko. Molim, ćao. Posle toliko godina, Jovica se ogleda sa radošću.
Od detinjstva se borio protiv gojaznosti, istrajan i borben, u tome je i uspeo. Ali nije mogao da utiče na kožu, koja je ostala nakon gubitka kilaže. Jedino rešenje je operativni zahvat. Depresija koju je osjećao zbog narušenog fizičkog izgleda ustupila je mesto beskrajnoj sreći. Ovakva promena odražava se na njegovo samopouzdanje, a samim tim i na emocionalno stanje. Jovica odlazi kod stomatologa u ordinaciju Dermavil prema ranije zakazanom terminu. Kod tebe nema mnogo posla zato što imaš lepe zube. Kod tebe treba samo da se uradi uklanjanje čvrstih zubnih naslaga i imamo tri karijesa koje ćemo popraviti i znam da si izrazio želju da želiš blistavo beli osmin, tako da ćemo se potruditi da ti izađemo u susret i ispunimo želju. Hvala, doktorka. Ja se nadam, pošto želim da budu beli, bukvalno biserno beli. Znači, od 1 do 10 da bude 11. Znači, što beli? Dobro, možemo sad da krenemo sa radom. Svako, naravno. Dobro. Nova iskušenja čekaju naše potencijalne kandidatkinje, Gabrielu i Marinu. Danas ih očekuje težak izazov u Avantura parku. Evo, drage moje, došli smo danas na Adu, u Avanturu park. Imam novi izazov za vas. I cilj je da pokažemo koliko ste sad spremnije i hrabrije ovako kada ste oslabile. Jel' tako? Ali tu je tek početak. Vi ćete još puno da oslabite, ali ovaj danas imamo neke prepreke za vas koje ćete prevazilaziti. Nadam se uspešno, jer već sad imate 4 puta nedeljno trening, jel' tako? Mnogo ste spretnije i spremnije i hrabrije. U to smo sigurni, to ćemo danas da pokažemo. I Sanjice, šta si danas spremila za njih? Danas smo za njih spremili trimpoligon. Gabi i Marina treba da pređu poligon kako bi pokazale fizičku spretnost, izdržljivost, ali i upornost. Čim su ugledale prepreke, shvatile su da neće biti ni malo lako. Marina će krenuti prva. Ajde, Maki, kreni! Bravo, bravo, kraljice! Lako samo, ajde. Važno je da pređeš prepreke. To, Maki, kralju, bravo, bravo. To su specijalci, bre, vas dve ste za specijalci. Joj, ne znam da li mogu se provučem. Možeš 100%, ajde probaj, ajde. Misliš? Ma možeš, garant. Treba... Ako se zaglavim. Ajde, nećeš sigurno. Ispod. Tu, bravo. Sjedna na drugu nogu. Ajmo dalje. Dok Marina završava poligon, Jovica se za to vreme prepustio veštim rukama stomatologa. On zna kako je to kada se boriš sa kilogramima i naše potencijalne kandidatkinje trude se da dosegnu cilj, jer ona koja najviše smrša na kraju dobija svoju epizodu trenutka i sna. Sada je došao red na Gabi da pokaže svoju spremnost i upornost. Možeš ti to! Ajde, mačkice! Bravo! Bravo, gotovo. Ajmo dalje, ajmo brzo. Sad stani, gore ruke, skoncentriši se. Ajde, malo jači skok. Ajde, Gabi, možeš ti to. Ajde, probaj ko Maki, ono, na drvo, nogu u jednu pa drugu. Nema šanse, klize patike. E, ne znam, ali ste snalažljive, vola svaka vam čast. Dobro, uhvati se. E, sad moram da ti sklonim. Drži se, moram da ti sklonim. Ajde, 1, 2, 3, 4. Gabriela je pala. Ali nije važno koliko puta padnemo, već koliko puta ustanemo.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ajmo dalje, uspela si. Ajmo. U Dermavilu, ordinaciji za estetiku i estetsku stomatologiju, radi se na biserno-belom osmehu. Njegovi zubi biće sređeni na estetskom planu, ali što je još važnije, nakon što se ukloni kamenac i karijes, biće očuvano njegovo zdravlje. U međuvremenu, vidjet ćemo kako Gabriela napreduje. Ujde! Daj da probamo jednom, pa ako ne možeš, ne možeš, ali onda to da nam bude cilj. Da sledeći mesec možda se provučeš. Ali ajde probamo. Nećemo da odustajemo odmah, ali važi, Gabi? Ajde, daj ruke ovamo. Evo, pomoći ćemo ti Marina i ja. Da vidim. A? Ne može. Ništa, ovo mora ti bude cilj, onda sledeći mesec da možeš da se provučeš. Je li dogovoreno? Da. A? Ajmo, onda idemo dalje. Ajde, trči okolo. Ovaj poligon je izgledao na prvi pogled lako, ali uopšte nije lako i nisam još uvek fizički spremna za njega. Od gume se desilo da mi je oklizla noga i pala sam i krcnula mi kolen. Razočarana, osjećam se razočarana. Trudit ću se da nađem snage za dalje. S obzirom da prvi put prelazim ovako u poligone i da nikad pre, dok sam bila mršavija, nikad nisam se pentrala ovako, okej je bilo. Za sada sam zadovoljna koliko sam skinula kilaže, ali to nije sve, idemo dalje. Moj cilj je da uspem u ovome i da ispunim svoj trenutak i snak. Kao i uvek, do cilja vodi puno stepenika. Upravo to dokazuje i naš Jovica, koji je svakim korakom sve bliže i bliže. Osvanuo je novi dan. Tijana se dosetila šta bi to moglo da poboljša kvalitet Jovičinog života. Dok ona priprema iznenađenje, on je u Dermavilu radi finalnih stomatoloških korekcija. Dobar dan, Jovice. Dobar dan, doktorka. Kako ste? Hvala na pitanju, dobro. Evo, pošto se približavamo samom kraju, odradili smo sve što smo planirali, pošto kod tebe stvarno nije bilo mnogo posla i bilo je zadovoljstvo. Prvo što si tako pozitivan, nasmejan, sve je išlo ono što se kaže kao po loju. Očistili smo čvrste zubne naslage, popravili zubiće i danas idemo na beljenje zuba. Može? Okay, može. Baci. Smislila sam konačno kako da iznenadim našeg Jociku. Pošto on obožava da peva, idemo u studio Kobac da ga iznenadimo. Jovica se prepustio tretmanu izbeljivanja zuba, koji je toliko priželjkivao. On ne može ni da pogodi gde je sada naša Tijana. Gde si? Sam te uplašila? Mnogo. Nešto sam se zaneo, pravo da ti kažem. Pa vidim da šljakaš, radiš. Da, pa da, evo, spremam nešto novo, onako, od prilike, kao neku ideju. Znam da si uvek u gužvi. Da. Slušaj, zvala sam ti, trebaš mi, hitno mi trebaš. Jovice, evo, konačno smo završili našu misiju. Došao je trenutak da pogledaš svoj novi osmeh. Da li si spreman? Jesam. Izvoli. Divno, doktorka. Mnogo lepo. Hvala vam puno. Baš mi je drago da ti se dopada i želim ti da tvoj osmeh poklanjaš svima i da se smeješ što više. Hvala vam puno. Joca, dobrodošao. Dobar dan, doktorka, bolje vas našao. Sada ćemo raditi mezoterapiju lica. Stavila sam vam koktel za podizanje tonusa kože lica, jer je to ono što si mi rekao da ti smeta. Da. I također stavila sam koktel za ovu regiju oko podočnjaka, za drenažu i izbeljivanje malo te regije. A posle ćemo raditi botoks. Važi. Momčić peva. Peva, ubija. Je li tako? Da, 26 godina. Znaš kako peva? Luisa mi je pevao Džeja. Ja ne znam kako drugačije da mu pomognem. Ovo sve je iznenađenje za njega, sem da ga upoznam s tobom. Dobro. I da vidimo šta možemo razumeo, da vidimo šta možemo da uradimo za njega. Reci mi, Joco, jel imaš hobi neki? Imam. Šta?
U slobodno vreme volim da pevam. Stvarno? Da, volim da pevam i sad posle cele ove priče želim da se malo više pozabavim time. Pa lepo. Tako da. Ali imaš neki poseban žanr koji voliš? Pa generalno sve. Da mu malo pomognemo da napreduje u karijeri ili nešto, da pokuša da se bavi pevanjem. Ali ja mislim onog trenutka kad ti budeš čuo kako on peva, da ćeš ti odlepiti. Da je to to, a? Pa jedva čekam. Da, da. A reci mi, kakve su ti ambicije? Je li imaš neki plan, nešto vezano za muziku, za karijeru? Si probao, si pevao negdje do sada? Pa pevao sam većinom samo društvo ovako. Nigde nisam nešto išao negdje zvanično. Mm-hmm. Po nekim kafanama, diskotekama i tako dalje. Čuo sam da ti super pevaš. Ja pevam. E, ko te lagao, bre? Ne, nešto sam spremio danas ovako u modernom ovom klinici što slušaju ovaj trep i ovo. Ti ćeš tu samo par nekih reći da vidimo kako to može Sti da ti lesav. Sti blesav. Ako tebe izvedemo minimum... Na pravi put. Da, odjocit ćemo čudo. Da odjocit ćeš sigurno da napraviš čudo. Za mene nema spasa, veruj mi. Ali, posle cijele ove priče, cijele ove situacije, kada dobijem na samopouzdanju... Da, bit ću motivisan. Da, bit ću motivisan da idem ka tome, ka tom cilju. Da će meni neprijatelj, pored ovakvih prijatelja, šta će meni neprijatelj, Joca je mlad dečko. Joci smo danas radili mezoterapiju i radili smo mu botoks. Prvobitni dogovor je bio da radimo plazma lifting, međutim on ima bradu, tako da mu je to deo imidža i deo njega, nije želeo da obrije bradu. Tako da smo onda u sklopu mezoterapije stavila sam mu koktele za podizanje tonusa kože i također stavila sam koktel za redukciju podokšnjaka, odnosno za drenažu podokšnjaka i za izbeljivanje te regije. Što se tiče čela i regije oko okšiju, radila sam u botoks. Botoks je lek, on se aplikuje u mišić, relaksiramo mimičnu muskulaturu, deluje preventivno i korektivno, tako da on neće moći da pravi nove bore, a ove postojeće bore će se zategnuti. Efekti botoksa će mu trajati od 4 do 6 mjeseci, tako da nadam se da će biti srećen i zadovoljen. No sam tu čast da mi doktorka Tamara ispuni moju želju koju sam zaista želeo. Tako da lako ruku ima doktorka i bilo je prijatno, to jest ugodno, ništa nije bolelo, tako da svakako bih preporučio svima da dođu u Dermaville i da ispune svoje očekivanja i da bukvalno sebi daju na samopouzdanju, tako da kao što sam ja je sam sebi sada mnogo, mnogo do duše, malo izgledam onako otečeno, ali će to za nekih par sati biti sasvim okej. I najvažnije u celoj priči ovo je da ja sada imam trenutno osmeh na licu. Tako da, eto. Svima preporučujem Dermaville. Slušaj, ovako. On sad ništa ne zna. Finale mu je sada. Dobro. Znači, kad ja budem otišla tamo i rekla mu da će da upozna tebe, mislim da je to već dovoljno. Da. Kad on bude došao ovde, vas dvojice se dogovorite. Što se mene tiče, ja sam svoj deo posla završila. Može? Strama. Ali moramo još jednom da pustimo hit. Ajde, molim. Ajde. Iznenađenje je uspešno završeno. Sutra je dan kada će se Jovica pojaviti u novom svetlu. Ekipa serijala Trenutak iz sna obezbedila mu je prijatan boravak u periodu dok traje transformacija. Naša Tića će ga posetiti u oči finala kako bi mu pružila podršku. Dobro se. Približio se kraj. Jeste, koga mi bliži se, to je približava se polako. Sutra finale. Da, jel jedva čekaš? Jedva čekam, zaista. Šta jedva čekaš? Pa da vidim moje. Zaista, da vidim moje i da oni mene čak što više vide. Jel da? Da. Kako sam se borio i izborio? Ma da. Sve je to super. Svakako. Jeste. Donila sam ti porukicu od tvojih. Jedva čekam. Jedva čekam da ih vidim, zaista. Ajde sad da ih vidiš pa ćeš sutra uživo, može? Vaše. Jovice sine, ljubite taca, ostvarili se tvoji snovi, sada ćeš biti pravi momak. Želim ti brz oporavak. Brk, jedan drugi nema. Želim ti sve najbolje. Moj čao. Tvoj tata Reja. Brvice. Ljubi ga. Ljubite sestra. Želim ti brz oporavak. Znaj da te volim najviše na svetu. I da mi mnogo nedostaješ. Ljubavi. Ostvarit će se tvoj san. Ostvario se. Da se probudiš. Probudio si se. I da vidiš svoj ravan stomak.
Volim te puno, drži se i jedva čekam da mi dođeš. Ćao, sine moje. Drago mi sve kako je prošla operacija. Malo sam uznemirena, ali znaš ti tvoju mamu. Želim ti, sine, brz oporavak. Ti si majkin lavčina. Podneo si sve ovo pravo kako treba. Majka je uz tebe, seka, tata, svi smo uz tebe. Drž se i u načinu, šta da ti kažem, brzo da se oporaviš i da dođeš kući, sine. Ljubi te, majka. Nisi izdržao. A na majku si zaplakao, jedna je majka. Oj, mili moj. Sutra ih grliš. Ali sutra napokon. Sutra ih grlim, ljubim sve. I napokon ćemo, oni će da vide moj taj čuveni ravan stomak. Da. Kako su i želeli, to jest i ja sam želeo, tako da sutra ćemo se napokon videti, zagrliti i poljubiti. I mislim da se nećemo sad dugo razvajati. Boga mi, ne. Tako da, jako me dirnulo, mislim, stvarno ja volim svog i tatu i sestru, to se stoji. Ali moja Biksi, tj. Moja mama je neko ko ne mogu da ostanem nikako ravnodušan. Kad nju vidim samo i kad vidim tu njenu suzu u oku, to je nešto neopisivo, zaista. Ali dobro, sutra ću ih vidjeti napokon. Sa bliste i sutra punim sjajem, baš. Svakako. I odi to. Osvanuo je konačno i taj dan, kada će Jovica zaseniti svojim novim izgledom. Butik Zid 2 postaraće se za odelo koje će na pravi način istaći njegovu figuru i ličnost. Zadovoljan svojim izborom, on nastavlja dalje. Sledeća destinacija je prodavnica obuće Šafran. Široka lepeza cipela pomoći će mu da odabere idealan par. Odevnoj kombinaciji daje poseban pečat. Upravo će u tim cipelama zakoračiti u ostvarenje snova. Berberska radnja The Barbers Berber Shop pobrinula se da Jovica zasija. Posebno je vodila računa o njegovom imidžu. Nakon šišanja, štucovanja brade i brkova, sve je bilo savršeno i na svom mestu. Uzbuđenje raste, jer ćemo uskoro saznati kako izgleda Jovica nakon što je prešao put promena. Koliko si lep. Jer jesam. Da. Hvala puno. Još sad ravan stomak, sve smo uradili. Tako je. Porodica Marković s velikim nestrpljenjem čeka da se Jovica pojavi u novom izdanju. Jesi ti spreman da zaboraviš onog starog Jocu? Jesam, to jest on je već zaboravljen. Dobro. Sad ovom novom Joci da udahneš novi život. Svakako. Punim plućima. Da. Izvoli Oca onda zakorači u svoj trenutak izdanja. Hvala. Srećno. Hvala. Jovica je izašao na scenu i uhvatio svoj trenutak i sna. On se posle toliko godina osjeća napokon dobro u svojoj koži, a to se vidi i na licima njegovih najmilijih. Osjećanje neverice i uzbuđenja zbog njegove neverovatne transformacije preplavila su sve prisutne. U važnim i svečanim situacijama je nemoguće kontrolisati emocije. Pa su u oku zasijale i suze radosnice. Svi bolni ožiljci iz prošlosti su obrisani. Njegov san o sreći je ostvaren. Promena fizičkog izgleda uticala je snažno na samopouzdanje. Tako da pozitivna moć promene nije samo spoljašnja, već i unutrašnja.
U zdravom telu je i zdrav duh, što znači da će od sada imati još više energije i elana u dostizanju životnih ciljeva. Prošle su dve duge nedelje otkako nije video svoju porodicu. Sada može da zagrli majku, oca i sestru. Oni su mu oduvek pružali podršku. Zajedno dele ove nezaboravne momente. I zato je ovo ostvarenje sna cele porodice. Danas je novi početak, a Jovica će stazom života koračati s osmehom na licu. Kada sam videla brata, oduševila sam se. Moja mrvica, prelep je, prezgodan, njegov osmeh, to mi je bilo najbitnije, njegov osmeh, oduševila sam se. Prvo sam bila van sebe. Da li gledam ja, da li je to zaista moj oca? Jeste moj sin, kao iz bajke neki izašao, kao princ. Znači, ostvario mu se san onaj koji je želeo. 100% ste uspeli. I možda i više od 100%. E, malo sam vas slušala, Izi, ovako virim, reku, kad da izađemo, čujem da ste se tako slatko ispričali, toliko ste se poželeli jedni drugi. Kako ne? Yes. Majka, šta kažete za sin? Ma, znači, ostala sam bez teksta. Ja samo sam čekala da ga zagrlim i ljubila sam odmah taj ravan stomak. Znači... Jeste videli kakav ravan stomak Joca ima konačno? Šta je rekao? Nema više draperiju. Nema više draperije, pa bukvalo, bukvalo. Ostvario se san mog sina. Jeste. I svih nas isto, ali njegov... Da. Ja moram da priznam da je on stoički izdržavao operacije. Sve tretmane, ali juče, kad je video vas na poruci, Joca nije mogao da izdrži, odmah je počela vilica, suze. Bukvalno, na vas je najslabiji, majka. A i ja sam. Viksi, biksi, biksi, ali opušteno, sve okej. Ali slatki ste mi svi tako zajedno. Pa da. Ajde malo razmenite utiske, ja sam spremila jedno iznenađenjice, Joca, za tebe. Ozbiljno? Da. Tako da idem to da spremim, a vi malo popričite s njim o tome kako vam izgleda i brzo se vraćam. Zanimljivo. Sada kad ima ravan stomak, ići će najvjerovatnije na drugu želju koju ja imam, u stvari to je moja želja, da on meni to ispuni. A to je da se oženi. Uspeli ste da mu vratite samopouzdanje. Hvala vam. Predivan je, prelep je, njegov osmeh je najvažniji. Mnogo hvala serijalu Trenutak istina, znači on je ovo želeo, ovo mu se ostvarilo. Joj, oco. Ja se stvarno nadam da će se tebi dopasti ovo iznenađenje koje smo smislili za tebe. Nadam se. Ja sam bukvalno sad malo izbunjen, ne znam kako da reagujem, ne znam u čemu je reč. Joj, sad ćeš da vidiš. Smislila sam konačno kako da iznenadim našeg Jociku. Pošto on obožava da peva, idemo u studio Kobac da ga iznenadimo. Gde si? Sam te uplašila? Mnogo. Nešto sam se zaneo, pravo da ti kažem. Slušaj, zvala sam ti, trebaš mi, hitno mi trebaš. Objasnila sam ti za našeg Joca. Jesi, ali ja pola nisam razumeo. Znaš, bila prebrza. Ja sam nešto radio ovde i rekao sam ti onako, da, kao, okej, sad mi na brzake. Momčić peva... Peva ubija. Je li tako? Da, 26 godina. Znaš kako peva? Luisa mi je pevao Džeja. Ja ne znam kako drugačije da mu pomognem. Ovo je sve iznenađenje za njega. Sem da ga upoznam s tobom. Dobro. I da vidimo šta možemo da... To sam razumeo, taj deo razgovora. Da vidimo šta možemo da uradimo za njega. Da mu malo pomognemo da napreduje u karijeri ili da pokuše da se bavi pevanjem. Ali ja mislim onog trenutka kad ti budeš čuo kako on peva, da ćeš ti odlepiti. Da je to to, a? Pa jedva čekam. Da, da. A kako ti to radiš? Ti da mi pokažeš? Kako ti? Da će meni neprijatelj, pored ovakvih prijatelja, šta će meni neprijatelj? E, sad ćemo da vidimo šta smo mi to uradili. Šta će meni neprijatelj? Duet sam ovdje snimati. Svakako. Ovo je moj bukvalno san. Životni, bukvalno. Mi, znači, možemo tako i našeg Jocu da snimimo. Kad čujemo kako peva, deo po deo i napravimo od njega šou. Šou! Hoćemo duet da snimamo? Svakako. Jel ti se sviđa iznenađenje? Mnogo. Mnogo. Ja bukvalno sad ne znam nikako da odreagujem. Znači, toliko sam u pozitivnom iznenađen. Svakako izbunjen i u šoku, mislim.
Hvala vam do neba. Ali do neba vam hvala, bukvalno. Pa će vas zagrebim, sve sad jedno zajedno. Dođite. Valjda smo osvarili sve snove. Jesmo. Jesmo. Ti, Joco, sad život punim plućima da udahneš. Važi? Detička, važi, važi. Efa, dragi moji, nadam se da smo Joci ostvarili sve njegove snove, a vi lepo sanjajte noćas i javite nam se sutra, jer smo tu samo za vas. Hvala Centru za kulturu Vlade Divljan i modnom studiju D-Line. Vidimo se sledeće nedelje. Ekipa serijala Trenutak iz sna učinila je da svi snovi postanu stvarnost. Promena fizičkog izgleda uticala je pozitivno na zdravlje i emocionalno stanje. Specijalno iznenađenje koje smo brižljivo pripremali poboljšaće Jovici kvalitet života, jer su stvoreni uslovi da se izrazi na ličnom i na profesionalnom planu. Ružna sećanja smo ispratili u prošlost. Otvorili smo vrata sreći, čineći da život bude pesma. Pusti najveću mećavu, gospode, jabuku s krova nikada ne pogode, burme venčane, kum nek pijan izgubi, neke nikad niko ne ljubi. Ja sam Marković Jovica i ovo je bio moj trenutak iz sna. Yeah! Gledat ćete borbu za život tek rođenog deteta. Babica je rekla, ona ne diše. Da, plašila sam se da ne umre na porođaju. Mislila sam da ću da izgubim Teodoru sigurno. Igrom zle sudbine, Tijana zadobija još jedan udarac. Samo znam da mi je rečeno da je Aleksandar imao saobraćajnu nesreću. Kako je pao, on je tako upao u komu. Nenadoknadivi gubitak ostavio je dalekosežne posljedice. Eto sad, neke stvari ne bi ni smetale kod njega. Jedan dan smo se igrali u dvorištu, ja sam pitala mog tekstila faca da mi bude tata, zato što ja nemam tatu. Sve bih dala kad bi mogla se vratiti, da mu kažem sve što mu nisam rekla. Da li će ekipa serijala uspeti da pomogne Tijani? Da li će naše potencijalne kandidatkinje Marina i Gabriela biti diskvalifikovane? Na taj način mi pokušamo njih da kontrolišemo, da li one nas varaju. Kroz kakve će sve izazove Tijana proći i da li će ona ostvariti svoj trenutak iz sna?